baš sam sišao s neke planete X i prije nego što nastaviš, jako te molim da kaži kako ti vidiš sada blisko ovo budućnost s obzirom na situaciju u kojoj se nalazi čovečanstvo i da kod toga ne, kako bi rekao, da ne kažeš ništa tako što bi tebi štetilo, molim lijepo. Evo tako, hvala. Ovo je vrlo lukavo, kaži, ali nemoj što bi tebi štetilo. A ja u ovom trenutku sve što treba da kažem o tome, veliko je pitanje šta mi ne bi štetilo. Pa sad, ja sam želela da napravim još jedan kratak uvod, ali s obzirom na to da se ova diskusija produžila i pošto ste mnogi kupili moje knjige, smatrala sam da je možda bolje da ovo odradim. Naravno, sve ovo šta se dešava ćete slušati u mojim videima, bit ću iscrpna, bit ćete obavešteni koliko god je to moguće. Želela sam na kraju da vama dam da vi meni postavite pitanja, jer ja više volim da čujem šta je to što vas zanima. Pošto je Miran bio prvi i postavio pitanje, njemu ću prvom i odgovoriti. Ono što se desilo pre 2 dana je nešto što ja očekujem već 1-2 meseca. To je nešto što je plan. Mogu sebi da odgovorim na pitanje zašto baš sada. Opet je taj 11. septembar prekretnica. 11. je broj kada se sve posle toga ruši i nikada ništa neće biti isto kao pre toga. Vrlo simboličan i brojevi su izabrani, nikada to nije slučajno, to zapamtite, nikada ništa ne rade slučajno. Ono što mi je možda prvo palo na pamet, zašto baš ovog trenutka, tu verujem da vas kopka, možda je saznanje upravo vezano za priču iz mog prošlog videa kada sam vam govorila o Kini, o propadanju krupnog bankarstva i banaka u Kini, o prezaduženosti i o neplaćanju Kineza za kredite, za kupovine stanova i ostalo kada su shvatili da su ih banke pokrale i da u njima više nema novca, pošto su oni odbili da plaćaju kamate, penale i sve ostalo na podignute investicione kredite i kredite za stanove, kuće i nekretnine. Došlo je do vrlo velike revolucije u nekih 100-ak velikih kineskih gradova, što nije bilo objavljeno naravno na zvaničnim medijima i gde je čak upotrebljena i policija i konjica i sve redom, ali ovo vam govorim kao uvod, jer sam dobila podatak da je pre možda nedelju dana, 10-ak dana, bankrotirao Evergrande, najveća kineska investiciona kompanija koja je bila vezana za BlackRock, a BlackRock je vezan za Vanguard kao najveće 2 korporacije sveta. I zamislite ko je imao najveće uloge u Evergrandu. Pored Nemaca koji su imali manje, London City. Vi prateći moja videa znate da oni više novca nemaju, da Fed im ne štampa novac, da to nešto malo što su sakupili prodajom oružja po istoku nije dovoljno, naftne podrške iz naftnih velikih zemalja su sve pogubili. Znači oni jednostavno zaista više nemaju novca. Jedini novac koji je još mogao da ih spase je novac ovih velikih korporacija svetskih kao što su BlackRock i Vanguard. Pa sad vi zamislite kad oni izgube ogroman deo novca, šta to znači za duboku državu? To je jedan deo odgovora. Drugi deo odgovora, zašto je tu sad bitna engleska kraljica? Onog momenta kada se desi pad
Engleske kao vodeće sile zapadnog bloka duboke države, onda je to zvanični početak kraja. Za mene je ova sahrana početak kraja duboke države, kao što sam i najavila za Bajdena kada se vratio sa praznom kanticom, da je to početak kraja američke imperije. To je jedna stvar. Druga stvar za koju me je Milan prozvao pa rekao, možeš reći, ali ne do kraja da ti našteti. Zadaću vam jedan rebus. Zaista više od toga ne mogu reći, a vi znate kad to kažem da je to zaista to. Reći ću vam ovako. Romanovi, pa Romanovi, pa Windsor, porodica, pa ponovo Romanovi. Ko bude znao da rastumači ovu zagonitku, sve će mu biti jasno. Miran znam da zna, ali zna i da je ja dalje ne smem objasniti. Kraj. Kraj. Dalje vam od ovog svega ne mogu reći. Ono što mogu jeste da ćete vidjeti na berzama, da ćete vidjeti paniku, da ćete vidjeti sada odjednom priču kako su opet moćni, Prince Charles preuzima, sve je okej i tako dalje, kako oni nastavljaju, jel? Sa punom snagom. U stvari ja trljam ruke jer što više krenu sa ovim, još će se brže urušiti i sve će otići u provaliju. Kraj godine će im biti predalek. To je sve što ću vam reći za sada. Mogu ja dodat nešto se? Ajde, dodaj da ne bude sve da sam ja rekla. Mi je baš, jeli,